Bok svima, dobrodošli u moj novi video. Današnji video ću vam malo ispričati o tome kako dobiti dobre fotke, te zapravo kako dobiti savršeni feed na Instagramu. Pa da ne duljim, krenimo u video. Za početak, po meni je jako bitno imati dobre boje i dobru temu. A uglavnom, ja ću se bazirati danas na boji, tako da ću vam pokazati par stvari, trikova, kako vi možete urediti svoj feed tako da imate sve po bojama. Znači sve one kvadratiće na Instagramu, sve slike na Facebooku i tako. Pa krenimo dalje.